Jebote, jok, Sivi, šta si ovo radio, Jovana, jebem te u usta pa... Alo bre, krenuli smo da snimamo. Fuck! I gdje ste bre ljudi, nas ponovu MCJD Craft. Sa nama je, mislim, nas dvojica. I danas nastavljamo drugu epizodu. Skyblock. Skyblock, epizoda 2. Tu. Slušno. Naravno u ovoj epizodi ćemo da radimo... Sexy challenge. Yes. Da ljudi, dakle, pošto ova mapa nije bila potpuna, sad smo malo popravili dakle ovu mapu. Čujete ovog seljaka, majku mu jedan, čujete ga pička mapu. Onaki, dobre, i stisnemo dugme, tadam. Popravili smo mapu i to je to žrđaka, da vidimo ovdje. Ja mislim da bi mogli još malčice iskopamo kabustana da bi napravilo onu... Znaš šta, trebalo bi to mašinu za... Ali treba nam prvo mob spawner da bi od veštice dobili redstone. To, što kažem. Ajmo mi prvo da napravimo to, dakle, 32 bloka nam treba, ne smije bude ispod 32 bloka, dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, ok, dakle. Neka bude, drop će biti 2x2, dakle to će biti ovako ovdje. To ti ono 1, 2, 3, koji broj ide posle 3? 8. 8, 9... Da mam te nosam! Dakle ovako ćemo da krenemo širimo, malo duplira ovaj putić ovdje. Wait, sačekaj. Ovo ovdje, brea! Ću foru da napravim neku. Hoćemo da napravimo XP, onu farmu ili samo ovako bude? Može i XP, može i ovo. Oba. Je, ali vrate, bit će preko 1000 i nešto mobo. Jo, ja sam napravio pećnice, 8 pećnica umjesto slebova. Znaš ti da nama ovo neće ni trebati ovoliko ovih pećnici. No što, valjać? Pogledaj. Okruži ovo, alo, okruži. Šta sam htio ja? Uzmimo... Slebove da napravim i krećemo, ako treba će nam kabuston, hoćeš ti da kopaš ili ću ja? Ti kopaj, nemoj ja. Ja sam kopao u prošloj. Ne, znaš šta, nećemo još da kopamo, neka ga. Pa kad se potroši kopat ćemo. Neka ovdje, brate, bude za početak, ovako znamo samo neće se... Znaš šta, da ne smaramo ljude sa kopanjem, je, znaš. Pa ja, i to što kažeš. Ali kad budemo dobili iron, ali zato nam treba onaj seljak, od onog seljaka imamo jednog seljaka. Samo da nas taj Milorad ne čuje. Ne znam kako se zove, nije mi rekao ime u prošloj epizodi. Ali okej, dakle, nije mi 100% rekao... Milorad. Neka, uglavnom ćemo ga mi zvati Milorad. Ali ako se zove nekog drugačije, mi ga samo Milorad. Jer može? Yes. Yes, baby, I love it. Okej, dakle, ovdje će sad biti 4x4 negdje, dakle, 1, 2, 3, 4. I, ovako, dakle, postavi tu ovako, ako bude. Čekaj, može se proći uda onda, moramo malo pomerimo vam. Brate, da vidimo, ti mene zajebavaš, da je mapa bila na peaceful. Moramo menjamo difficulty. Evo neka bude 2. Čekaj. Ti mene zajebavaš, evo ga skeleton, idem da gubijem. Samo da ostaje moj... Di? Govorim. Eno ga, taman smo napravili sport. Eno ga i vamo, alo. Dobro. Znaš što smo, brate, zajebali? Mač nismo napravili. Ne, kad smo skinuli mapu, znaš, kad sam ja skinuo mapu, gdje je puku creeper? Ovdje. Jer uništio nešto. 2 blokića. O dobro. Dakle, kad smo skinuli mapu, dakle mapa je bila na difficulty, nismo ubacili ovo. Fuck je ovo, to je. Kako ih je, Jovane. Znaš šta, ja ću sad ovdje napravim da ne možeš se vrneš. Jovane, molim te, nema si govno. Napravi vratanca, brate. Jedan blok uništi ovaj, sad će ovaj da ubijem skeletone. Ja mnogo malo uništavaju bloko, op. Imam strele, tebe ću ja trenutno da ubijem. Ne, pa mi skeleton, shit. Ne treba mi. Treba mi... Imam jedan level, ja sam Monster Hunter, ti si govno.
Čekaj, treba mi ovako. Aj, ne vezi. What the fuck? Jer se tebi regenerišu butkice? Možda. Ne! Malo bi se baš potrošilo. Meni se regenerišu, brate, same. Ovo je nešto malo prosto, a? Moguće, sve je moguće. Dakle, gdje nam je beše voda? Još jedna ogradica. Ovdje se nalazi voda, da. Jeste. I ovdje ćemo posadimo ovu lubenicu da nam raste. Aha, nećemo tu, nego ćemo ovdje, kako. I ovdje nema mi gazić, vidiš ovo ovdje, ovdje možeš slobodno ovdje. Nemoj, pa što gaziš, čuj? Ovdje lubenicu, nju ne mariraš, ona je lepa. Sad ne mogu da uđu vamo, ne mogu ni ovi vamo što se budu spavnali. Ja mislim da smo u prošloj epizodi imali malo drvovi. Jeste. Ajde ovo uzmemo u pešnicu, stavimo da bi napravili baklju. Ja, baklje. Od ovog drveta ovako ovdje stani, da pretvorimo i baci. Evo malo svjetlo, a? Ja. Znaš šta, ajde da pomjerimo mašinu za kamenje. Cobblestone, kako hoćeš. Meni piše kamenje. Ali posle ćemo pomeriti, nemoj još, nećemo ovaj epizod, neko od sljedećih epizoda. Idem ja vamo da poubijem ova... Oh my god, gledaj koliko ih je Jovane. Wait. Ujena je vještica, taman smo napravili gdje treba, Brate, ali nije to za to, tamo nam je ono za spawner. Čekaj, da napravim mač. Ali možemo i tamo, brate. A ne, bolje je tamo gdje je sad ono, gdje su oni sad. Viš koliko ih je čoveče. Pa da, baš zbog toga. Daj da ih ogradimo, da oni ne padaju odande. Sad mi se regeneriše ova butkica, ajmo sad. Kad bi mogli od kamenja da pravimo modelo, to bi bilo super. Ovaj skeleton mene maši na metar, Veštice, ne, ovaj obali vešticu, obalio nam je vešticu. Wait, op! Pazi. Ovdje je kamen na pogrešnom mjestu. Idem tamo, ima mač. Imaš ti mač? Nema mač. Sad ću ja da ih roknem. Jovane, u pomoć. Imam srce i po. Deš jebote, patak. To ubio sam ga. Pola srca! A ne! Mene ubio! Uspio sam da pojedem nešto. Pa što ja ti otvorim vrana? Opet se spaš. Čekaj da napravim opet mač i opet sve ispočekaj. Izvinite ljudi zbog malih tehničkih problema. Braća. Bratovih problema. Braća u pitanju. Dedar da nastavim. Sad da ubijem ja ovog endera. Hala. Meni se ladno nije učit. Evo ga zombi je. Hvala mi ender pero, alo. Ne, što ga gurnu, ja to da ga ubijem. Šta će ti? Ne vještica. Wait, sad čekaj, pravi mač. Ovako, op. Ne, otrovala me, alo. Pa beži vamo! Pola srca, umro sam. Gdje si? Gdje si umro? Pao sam. A, pao si. Sad ću ja to da... Sad ću ja da eliminišem. Opa. Koji se ti krađe? Pauk! Ko te kara? On te kara. To. Ok, dakle... Ovako ovdje. Stani. Donesi kamenja! Donesi ti, ja moram da gradim ovdje jaran. Ovako. Gdje se tu pola sluko? Brate, znaš šta sam pročitao na... Ja ću krenem ovako pravim ovaj mob dropper. Ja sam pročitao, brate, na fejsu da je Niksa Zizu... Umro. Zajebavaš. Pročitao, brate. U bolnici 12. jutros. Pisalo je jutros. Da je prestalo da kuca srce, fora. Nemam pojma, uglavnom... Ne znam, brate, ni... Ali nisu sigurne informacije, to je samo na fejsu, zamisli ovako, brate. A ima lažova, brate, koji tako... A to ti kažem i onda reklamiraju svoj kanal. Ja ovdje bolje da napravimo ovaj mob dropper. Pa, tu mobovi, a vamo možeš onaj gore... Vamo možeš onaj... Gdje je ono prasa, kako se zovu, ljudi prasići oni kako se... A, zombie pigman. Zombie pigman, to. Pigman.
Pigmenis, Irena Majkunec. Evo ovako ćemo. Dakle, Šta 4. Ovako moramo da skočim ovo. Da li se ispeklo drvo da napravim baklje? Napravi, vjerovatno jeste. A šta ćemo mi da jedemo, brate? A? Idi u Ništa. prodavnicu kupi krompira. Nema, pa brate, treba da ubijem one pigmene, tako mi je rekao seljak u prošloj epizodi. Pigamen. Čeka men. Dakle, Šta? koliko ima blokova? 1, Aj pogodi šta boli Pikachua. 4, 5, Nego baklje 6, sam ti napravio. 7, I i ovako idemo 8, koliko li traje epizoda? Ne bi da je mnogo odužim. 9, Znate šta ljudi? Ja ću možda ovo da isječem malo dosadno, šta vi da gledate, šta mi je mislim, možete da možete gledati, ali je ipak ljudi ovo malo ali dosadno. Ko bi sad da gleda nas dvojicu kako mi igramo, kako igramo Minecraft, kako nešto gradimo. Vi volite da vidite akciju. Tako da možda ću i da ubrzam, da ubrzam na 200, 250. Da možete gledati šta sam ja sve radio ovdje, mislim. Šta je on radio. Ili ću da snimam njega, čekaj. Snimat ću te. Eno ga gradi. Ja sam se već zabrojio, nemoj. Ako ćeš da se čuješ, pošto ću ja mislim ovo da ubrzam. Govori ono sporo. Ovo je Daki, on gradi. Nema veze, uglavnom stopiraj. Ja, stopirat ću ipak. Ipak ću stopirati. I onako ima mnogo se gradi, treba 2 sprata da napravimo. Vidimo se kad za... Bye bye.